Ovaj video je za gej populaciju, ni za koga drugog. Tačnije ne ni za celokupnu gej populaciju, već za određene ljude, ali eto, neki od vas će se prepoznati. Hvala vam što ste nas još jednom uspeli izblamirati na gej paradi. Hvala vam što pravite kretene i od sebe i od nas ostalih koji nismo prisustvovali, upravo iz tih razloga jer smo znali šta će to da bude. Zbog ona dva idiota ćemo sad svi ostali lepo da ispaštamo, neka tako nam i treba, zato što su oni odlučili da se opet obuku u Isusa Hrista i da pokazuju gole guzice ispred crkve Svetog Marka. Jebem li vam Ko me prati duže od 5 minuta zna da nisam vernik, zna da ja sa te neke strane nemam problem sa tim, ali sa ljudske strane, sa strane koja zna da svako treba da se poštuje, itekako imam problem sa tim. Ja stalno kažem, pa, znaš, kao, ja i jesam i nisam za gej paradu, jesam zato što je to u suštini protest. Koji bre protest? Koji je bre to protest? To je bre prst u oko svim ljudima kojima pokušavate da dokažete da smo svi isti. To je samo njima prst u oko i samo njima još jedan povod da nas mrze i da nas nikad ne prihvate. Jer ti možeš normalno da odlučiš da se obučeš, da lepo ideš, da šetaš i da stvarno mirno protestuješ. Ne. Vi ste odlučili drugi put. Vi ste odlučili da isprovocirate svaku osobu i da im date povod i da sledeće godine dođu u još većem broju i da prave još veća sranja. Tako da svaka čast zaista na svemu tome. I za kraj želim da kažem da sam apsolutno protiv toga da se to zove Parada ponosa, jer ja ne razumem zašto bi se bilo ko ima bilo koju seksualnu, ja to ne zovem niti orijentacija, niti opredeljenje, jer ja niti sam išla na čas orijentacije, niti sam se opredelila za svoju seksualnost, to treba da se zove seksualna priroda. Dakle, bilo ko je bilo koje seksualne prirode treba se ponosi time. Ti nisi bre magistrirao da se ponosiš bilo čime, koga boli uvo, šta si čoveč, kakav ponos. To bi u našoj državi trebalo se zove gej protest i tako bi trebalo i vi da se ponašate. Možda tamo u nekim naprednim zemljama imaju luksus da kažu Parada ponosa jer su zapravo nešto postigli, mi nismo ništa i nikada nećemo zbog vas. Nikada.